Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Someone might be nice to own a jet plane. I'ma do it all for you. Come along and see us. It's a weird girl, Lisa, check it. А то сгашено. Ага. Такой. Я вас спасаю в животе. Не, не, чекай. Добрый день. Добродошли на канал Мервене. Здравствуйте. Нашто ми се носим мало проблема и сигурно се нека разлога данас. Спробавамо кинеска слоскиша. Ако се питате зашто смо овако обучени, никад не знаеш. Šta će Kinezi staviti? Tako je. Ima sad, mi vrećice tu otvorit se... Čekaj, ja ću! Ne, ja bum. Ova vrećica. Zvoli. Pa daj pokaži šta. Ima vodi to. Uff! Gdje mi je onaj nastavak? Znači rafini to. Čekaj, sam malo, trebam naći ovo tu, sam malo. Sad bumo mi to rješili. Tako bre. Čekaj. Ima, skinaj. O, šta je ovo? O, tu. Kinezi nemaju para, pa imaju ovo tu. Zašto se otvorio? To da mogu vidjeti na ovo. Stavite to. Bravo. Došli smo na to, glavno. Ima, prijatelj. Idemo zajedno otvoriti. 3, 4, sad! O, moj Bože. Šta je ovo? Ako pa, imamo mi tu svašta? Čim čant, čukaj šona! Jesi me razumio? Naravno da ne. Svega naše čučo! Ja sam razumio, sam te alkohol, kivo. Kivo njihovo, naravno. Svega naše čučo, pa šona, ja sam žena! E, čuo sam i to znam isto kaj. Možemo sad. Kuhni! Bravo. Ovo to je jedno kad znam da je ovo alkohol. Pusti prstima. I mesa će ti sva odora sa tebe. 3, 4. Evo. Kako je to, kako si to uspio? Kaj? Kako si to uspio da ti nestane sve? Pa evo, ja sam ti inače Kinez. Kinezi i sve mogu. Okej, ajmo vidjeti prvi proizvod. Isti to. Prvi proizvod. Ne treba nam žlica, vilica, ništa, zato što nećemo ni pit, ni jes. Ne usuđujem se. Ja se usuđujem. Okej, ajmo. Prvo je since 1924. Uglavnom... Alkohol neki. A kak ti to znaš? Zato kaj sam mu ja rekao, zato kaj sam dobio dupli ovaj. Jedan sam probao. U stvari nisam ga probao. Nega. I to je alkohol. Idemo otvarati. Kaj bi ti čašu? Možda oni to piju. Možda to medicinski alkohol. Pa teo, kaj će nas to ubit? Zašto bi to donijeli u Hrvatsko? Čekaj. Ne mi, čekaj. To je moja! Oče nije jako. Ne bi ja to pio. Idem prat ruke. Ovo tu neki sok, uoče nije jako, nego je tak bljak sok. To je sok! Da, neki. Ne, probaj, faka nije alkohol. Nijako mriši. Neću ja to, nema šans. Znači, nema... Moram ići po maramicu, ne diraj ništa. Ima vidjeti šta ima od 100%.
13% alkohola ima. A jesam ti ja rekao. Ovo uopće nije jako buraz moj. 13%. Ovo ću morat poslije dezinficirat sve. Zašto? Ko zna kaj su Kini Kinezi nama donijeli. Ma ne fuck, daj probaj. Ma neću, nema šans. I evo nastavak. Ispraznila se baterija. Baterija. A sljedeće je ovo. Cooked rice. Ovaj debil je to već otvorio. Kuhana riža. Kuhana riža. Ja nisam debil. Ja sam maloljetnik. Inače, to i ovo tu ide zajedno. Tako da ćemo... Fuj! Pa mi kao normalna riža. Uopće ne! Dej da probam, čekaj. Ti ćeš to jest? Da. Više kao normalna riža. Šti, ne, još! A to ide zajedno! Pa, kaj šti to jest? Da. Zakaj ne, pa... Možda se ovo treba skuhat, speći. Okej, okay, Rafa će to jest. Kaj, ti što kupi sam da vidiš, a? Nisam ja to kupio. Nego. A, fuj! Ne. To je valjda blitva. Jako blitva. Kini blitva, to su alge. Ne spadam. Fuj! To je zelo dobro kao riba. Fuj, Rafa! Znaš kako je dobro? Probaj! Majke mi kao riba! Čao sam iz viđačka, kao riba nije. Ne, ne znam. Neću ja to jest. Mm, de mi žlicu. Jedi prstima. Normalna riža. Okej, okay, ja ću se ispovraćat tak. Aj, to je bilo to ovom video, ne mogu ja više... Kako jede ovo, to je to, vidimo se u sljedećem videu, čao!